pramen sunca. Klijeju mi prsti u plavoj kosi i pramen sunca nosim u košulji. Ponekad nebo podbočim pogledom, trskom se do zemlje klanjam i sanjam, sanjam, sanjam. Ova pesma, jedna od mnogih iz ove prelepe zbirke, druge zbirke pesama autora Milovana Mrkajića, Pramen sunca, zbog koje smo se okupili večeras ovde. Hvala vam što ste izdvojili vreme, dobrodošli, nadam se da ćete uživati u ovoj književnoj večeri. Sa nama su večeras sam autor, gospodin Mrkajić, s njegove leve strane književni kritičar Viktor Škorić, sa moje desne strane gospodin doktor Draško Ređep i moja malenkost Boško Petrov u ulozi moderatora, a i onoga koji će čitati odlomke i pesme iz ove zbirke. Pre nego što reč dam gospodinu Viktoru, ja ću pročitati i predgovor Draška Ređepa koji je napisao za ovu zbirku. U lirici Milovana Mrkajića Krošnja mraka, pomenuta bezmalo usput, za pažljivog čitaoca ima značenje nepojamnog, ali svemogućeg međuvremena. Mrak je ovde blizak Magritu, sve sa bajkovitim prizorima koje je i Hans Christian Andersen dozivao u Podunavlju, osmatrajući putnik i putovođa šta se i kako sve zbiva u našim životima ispod visokih, gordih onih hrastova opstanka. Osnovni prozodijski problem Mrkajića moguće je zabeležiti u nasušnoj potrebi da se stvari pokrenu, da se vreme izmesti kao zona sumnje, da se, poput onih njegovih pruga u ravnici, sve postavi makar i načas na glavački. Buka, kao bes tišine, ispevana eliptičnim, do krajnje svedenosti saopštavanim stihovima, samo je početak i kraj pučine koja drema. Mrkajićev nemir, usred sveopšteg mira, jedina je praznična odrednica planetarnih razmera, a sunce se piše isključivo velikim početnim slovom. Kao što je, recimo, u savremenoj našoj poeziji za Kolju Mićevića san, isto začet u verzalu svečanosti i neočekivanog poimanja svesnog u nesvesnom, ono crveno slovo koje ostaje zauvek prisutno u nama, tako se ovde sunce pojavljuje kao inat, kao opozicija, kao nezaustavljivost sam. Da ostanem dalek, to nije tek refren njegove večernje molitve, nego nagonska potreba da se izostane iz proseka, zauzda bez mere, obazrivo sklonjen od svih i svakojakih tričarija svakodnevnice. Mrkajićeve vertikale ne mare planimetrijske snove, niti se kao jarboli na talasima već podavno nepostojećeg mora izdvajaju kao mere razdaljina. Ovde je primarno osjećanje dometa. I to glasa pre svega, dokle se može prepoznati. Razaznavanje u anonimnoj stepskoj tišini isto je na brojanici ove lirike prepoznatljivo i uticajno. Po nekim mišljenjima, Troja je bila i na Dunavu, a karpatski vetrovi su snažno podsticali i Odisejevu lađu sa sve njenim vitoperenim jedrima, Dragan Jovanović. U istorijskom smislu nije sasvim izvesno da li je Leonardo da Vinci zaista bio na Dunavu, ali u kategorijama tako opojnog i nepresušno našeg istinito neistorijskog vremena, ovaj pesnik, ovaj Mrkajić s istočne strane, odista je bio i ostao na samom ishodištu kontemplacije, melanholičan i uspravan,
usamljen i neizdvojno primetan u prostoru koji jeste. Pesnik tišine mora kao Verkov i vesnik ozarenog pramena sunca, koga tako često nije lako uočiti i sravniti sa srećom. Hvala. Evo ja ću prepustiti reč gospodinu književnom kritičaru, gospodinu Viktoru Škoriću. Hvala vam. Najpre bih želeo da pozdravim večeras ovaj skup koji je došao i izdvojio vreme za jedan ovako lep događaj. To je promocija knjige Milovana Mrkajića, Pramen sunca, i nezahvalno je govoriti o... Mislim da se čujem. Nezahvalno je govoriti o jednoj knjizi, o jednom stvaraocu, a da sami niste, da sami iza sebe nemate jedno delo koje može, ne da parira, nego prosto da kaže nešto. Ali pošto sam, mi je data ta prilika, ja ću pokušati da budem što obaveštajniji, što je moguće precizniji u određivanju nekih formalnih i sadržinskih odlika ove poezije. Dakle, poezija Milovana Mrkajića je najpre poezija eliptičnosti. To su kratki, šturi stihovi, ali šturi samo ovako po spoljašnjosti, jer oni su jezgroviti i napregnuti smislom. Pošto je elipsa glavna, u stvari druga glavna figura, to je ustupilo prostor metafori. Dakle, ova zbirka je u stvari zbirka metafora. I pored metafora javljaju se asonance, aliteracije, paralelizmi, anafore i tako dalje. Međutim, glavna je metafora. I to metafora u vidu broja dva. Dva je suštinski broj ove zbirke, ne samo po naslovu, nego i po tome što su pesme uglavnom, u stvari ne uglavnom, nego sve su date u distihu, tačnije strofe su date kao distisi, dakle dva stiha, i zato što se ta metafora javlja kao genitivska metafora, dakle dvočlana. Šta želim ovim da kažem? Ovim želim da kažem da se u tim metaforama, evo, navešću samo neke, godovi vremena, kriška meseca, gudure stvarnosti, odmetnik sna, kapi noći, bez tišine, to sam rekao autor da mi se jako dopada ta metafora, dakle, oni su dvočlani i u njima se javlja jedna pomirljivost. Dakle, to nisu krajevi polariteta koji ne mogu da se stope, naprotiv, teži se njihovom stopljavanju. Jer evo recimo kada kažemo krošnje mraka, zaista to krošnja drveta asocira na mrak koji se stvara, na hlad. Ili recimo, šta još imam ovde, godovi vremena, jeli merimo vreme, merimo starost drveta po godovima. Dakle, oni su nimalo bezazlene i proizvoljne metafore, naprotiv. I u stvari, želim da kažem da ova poezija teži, kao što i sam autor kaže, teži savršenom skladu. Jedna pesma se čak i zove Savršeni sklad i evo ja ću pročitati prvi distih. Dao sam sve za savršen sklad. Dakle, to je ono čemu se teži u ovoj poeziji i ono čemu teži Milovan Mrkajić kao autor. I u stvari, šta je taj savršeni sklad? Dakle, to je ta pomirljivost između dva entiteta i to je težnja da se bude jednostavan, rečit, ali opet ne banalan, nego naprotiv, veoma poetičan. Evo, recimo, poslednje dva distiha u toj istoj pesmi. Nek nam budu tragovi prosti kad od iskre zaželimo sjaje. Dakle, iskre koje stvaraju sjaje u ovoj poeziji. I zato nimalo ne čudi da se taj savršeni sklad nalazi u čemu? Nalazi se u nekim
kako da kažem, pojmovima, u nekim motivima koji se javljaju ne samo u ovoj zbirci, nego i u ranijoj. Imao sam tu sreću da budem recenzent prve knjige Milovana Mrkajića i mogu da kažem da su njegovi ključni motivi u stvari motivi iz prirode. Dakle, tišina, sunce, noć, san. To bi otprilike ovako ovlašno bilo ono glavno i u stvari ono po čemu je drugačiji kao stvaralac je to što on dozvoljava da se ti motivi stope s njim. Dakle, ne postoji antagonizam između njih, nego naprotiv teži se, kao što sam rekao, tom savršenom skladu. I zato ovu pesmu koju smo malo pre čuli se i završava stihovima. Trskom do zemlje se klanjam i sanjam, sanjam, sanjam. Eto, toliko od mene za sada. Hvala vam. Hvala, dopustite da pročitam još nekoliko pesama. Prva je Banat. Crvene grudi jesen. U drugom prstenu zaborava ona spava. Strašilo grize srce gavrana. Ravan pogled nebo seče. More se zemljom kotvila. Ženi. Vuk sam ženo pasioj ti sueti. Gorka usta i oči ju žeći. Koracima u meni nestaješ, kao sveća noću odjekuješ, nevesto avetna mislenih drumova. Uspomenu. Podmuklo ćute i reže na ponoć. U čojanom kaputu, u krošnji mrak, plove kroz oko, letu sećanje. I uvek snom, i nikad stazom, dolaze i odlaze. Prepustit ću sad reč čoveku zbog koga smo se okupili danas ovde, autoru ove zbirke, gospodinu Milovanu Mrkajiću, izvolite. Razmišljao sam koja bi to pesma... Mada nije potrebno mikrofon, da. Koja je to pesma koja je objedinila ovaj pramen sunca sa svim ostalim pramenovima? Pa sam izabrao pesmu pod nazivom Pravoslavlje. Pravoslavlje. Ko napusti čopor, ostaje sam da pleše sa avetima, kao daljina prazna jedara, u srebrnoj noći gluv od stida, da ime svoje izgovara ko tajnu praocu oca u zapečku sina. Hvala. Hvala autoru. Pre nego što reč dam doktoru Draško Ređepu, evo ja ću pročitati još poslednje tri pesme što se mene tiče za večeras. Ajgir. Polja pamuka jecaju bluz. Besan ajgir zvezde otkiva i vuče kola velika. Dok mu žile vrište, grudi se uzdahom kalupe i sve pred zoru trne, kao muk duboke vode. Digitalni vojnik. Nekada si od olova bio, ako me dobro sećanje služi.
i nekad si živeo, a ne snio. I bez noge korak bio ti je duži. Gde su ti bojišta skrili? Nekakve čudne jedinice i nule. Na granici gde nekad ste bili, ponosno stoje virtuelne kule. I čitav ti svet postade mali, a da čizmu nigde spustio nisi. Kopiju ordena tebi su dali. Samo klikni, zaslužio si. Deca. Zovu nas deca u nama. I za očiju, pod rebrima, bez imena sriču imena. Krune prste pod prstima. I gorde nam živote praštaju. Pustit ću sada reč, zamolit ću gospodina doktora Draška Ređe pa da nam se obrati. Izvolite. Najpre tugujem objašnjenje za jednu napomenu koja se nalazi u predgovoru i govori o tome kako je po nekima i Troja bila na Dunavu. Dragan Jovanović, romancijer, o tome ima nekoliko knjiga, ali njegova poslednja knjiga, Leonardo na Dunavu, odnosi se na jednu daleko drugčiju metafizičku, ako hoćete, i biografsku temu. Naime, gotovo tvrdi se u biografiji svakog od nas, istorijski značajnog, anonimnog, saputničkog ili prolazničkog veka, postoji nekoliko dana, godina, kada se ne zna gde su i šta su bili i šta su činili. Najčuvenije je to odsustvo pamćenja u odnosu na Hrista. Mi malo znamo, mi nedovoljno, mi ništa ne znamo od tih prethodnih 30 godina. Kod Leonarda da Vincija su 4 godine neizvesne. Nije zahvaćeno ni kod Vazarija, ni na drugim mestima šta je tada radio, gde je putovao, gde je hodao. Čak se i za Dositeja Obradovića ne zna sigurno, jedna godina je sumnjiva da li bio u Carigradu ili nije. Dakle, autora iz ovih naših istorijskih vekova. Tako da, ovo osnovno pitanje, šta se dešavalo, šta se zbivalo sa našim pesnikom pre nego što je objavio ove dve prve knjige, on odgovara ne na postavljeno pitanje, nego upravo stihovima koji dokazuju tri sledeće činjenice koje su, kako bi se to danas moderno kazalo, neupitne, vansporne. I na filmu, i u slikarstvu, i u literaturi, po pravilu, postoje u isti mah dve slike. Najočitije je to kod slika. Tako da, čak i kod Leonardove ćerke Olje Ivanjicki, kada je slikala Krojfa, evo tog legendarnog fudbalera koji je nedavno ovih dana umro, ona je i tu imala jednu drugčiju crnu kutiju u sebi. Kad kažem dve slike, ne odnosi se samo na prostorni spoj dveju kompozicija na diptih, nego na neku tajnu. Kada slušate Albinonija, koji je, sad se saznalo, rekonstruisan na osnovu svega nekoliko notnih beležaka, vi zapravo osluškujete jedan drugi žagor. Ili recimo Brucknerova Adagio u sebi ima i Wagnera, ali ima još jedan prateći drugi element. Na filmu je to, koji se bavi montažom, najevidentnije. Ako se sećate Amarkorda, te plaže u Riminiju, pored koje prolazi raskošno osvetljen brod,
On govori o dva sveta, o dve slike, o dva doticaja. To je prva tačka koju je gotovo izuzetno, precizno i autentično ostvario Mrkajić. Usamljenik, nesumnjivo, neizlečivo izlečivi melanholik, on je autor za koga bi se moglo kazati ono što je u vreme naše moderne izgovorio Ljubo Vizner, otac hrvatske moderne, koji je napisao polustih do koga je Hrleža držao. Svatko svojim mrakom. I na toj kompoziciji, bogato raskriljenoj, istočno od sveta, ili kako sam ja se usudio da kažem, Mrkajić s istočne strane, jer i to sve veoma uslovno odakle istoka, odakle nije, nehotice se ime Vojvode Stepe spaja sa Stepom. Ne onako što pogrešno citiraju nomen est omen, nego nomen et omen. Značenje je drugčije. Vetar je skitski, stepski. To je vetar koji je u stvari doneo južne Slovene do jedino njih do toplih mora, do Meditera, do Vidove gore na Braču. Tako da su jedino oni došli u neposredan doticaj sa dvema velikim civilizacijama, grčkom i rimskom, i tim svojim umornim skitskim nogama zapravo s te istočne strane stigli na ovamo. Kasnije se taj kao tsunami vetar javio nadaleko, a zaista u romanu Dragana Jovanovića, kao i u nekim pesmama Milovana Mrkajića, taj karpatski vetar duva u jedra Odisejeve lađe. Kao što dobro znate, i kod braće i kod blizanaca, to mi umišljamo, ali inače, jedan je lukav, prevejan, to je Odisej, drugi je moćan kao Ahil, ali je zapravo sa dečačkim glasom Vanje Udovičića, ostajući još uvek dečak, moćan u svojim zamislima, ali mogao bi dalje da peva u horu bečkih dečaka. Dakle, u tom sukobu ta dva povratnog dejstva vihora, Mrkajić je oslušno oko sebe i u sebi i ostvario te dve slike, te dve panorame. Ne radi se o geografiji, radi se o unutrašnjem bolu, o transverzali koja hoda u nama, ne oko nas. Druga veoma pouzdana ocena stihova, bogato eliptičnih, kao što je kolega Škorić naglasio, koji odmah napominju Popu, koji je upravo goneći Bogdana Čiplića, jednog takođe velikog banatskog pesnika, da što više piše raspričano, raščaskano rečenicu, da bi on mogao što više da briše u njima. Ja sam ga pominjao nedavno u besedi povodom nematerijalne baštine Vojvodine, koju smo zaboravili da prijavimo u UNESCO, radi se o Bećarcu, koji je takođe distih i u kome, kad izostavite svaku drugu reč, dobijate vrlo lako stih nalik na Popin. Recimo, ja sam Rumljanin, pa ja imam svoj sremočki sindrom. Kad se kaže, ne znam gde Ruma malena, ili prevezi me preko Druma, onda je Ruma merilo, kao u drugom jednom distihu, selo Sviloš, ide dalje, jel? Iz daleka na Rumu izgleda. Izostavite svaku drugu reč, dobit ćete Popu. To govori da, dakle, nijedna naša ozbiljna poezija stvarana u ovome, to jest još uvek 20. veku, nije bez dijaloga sa jednom prethodnom situacijom prozodije.
recimo pesma Ženi kod Mrkajića neposredno se nadovezuje na pesmu Ljubomora Branka V. Radičevića, gde se takođe javlja Vuk. Ali sad već u pomalo zaboravljenoj fakturi, jer i Ljubomora ima sad u našim rečnicima i u govoru otprilike ono značenje koje imaju krstine na požnjevenim njivama, na pejzažima Milana Konjovića i mene klinci pitaju, a šta je to, pa nije bilo kombajna da se to po jednom času uradi, nego se to mora u krstine. To je ostatak Ljubomore. To je takođe dokaz u kojoj meri Mrkajevićeva lirika i svedočanstvo o prelaznom vremenu. Ali što bi rekla Isidora Seković, sva vremena su i prolazna i prelazna. Otuda je on u toj pesmi i Vuk. On je, dakle, još uvek u toj nekadašnjoj, dragoj, inače i važnoj stazi pesnika Branka V. Radičevića. I treća opaska koja je, čini mi se, veoma bitna, to je da je on potpuno otklonio banalnost geografije i tu našu geografsku poeziju, koja je kadra da u jednu istu knjigu, jednu istu poemu, jednu istu pesmu trpa 30 naših toponima, a oni su retki, kao zlatnici. Možete vrlo lako na prstima jedne ruke izbrojati koliko je puta Branko Radičević spomenuo reč Stražilovo ili Dunavo. To su retke reči. Zmaje Novi Sad pominjao vrlo retko u poeziji. Naročito u jednoj pesmi, moram da kažem, koja se iz 1889. godine, jedan od retkih pesnika koji je rođen pored Mire Lečković i Mije Pavlović u Novom Sadu iz tih generacija, koja se odnosi na uvođenje kanalizacije u Novi Sad. Neće biti kala usled namoga Novog Sada. Dakle, to su reči odviše skupe. Tako da i reč Banat ovde se javlja samo u naslovu. Ali Banat je iznutra, Banat ima svoj mrak, svoj vetar, svoj taj bez tišine, i ja sam je spominio isto veoma cenim tu sintagmu koja govori o velikom ćutanju i mora biti da je taj ćutolog, kakav je nesumnjivo Mrkajić bio pre ovih knjiga, ostvario sebe upravo u tom profiliranom, eliptičnom izrazu koji je dosegao neke od bitnih bisera, skupe naše rečistosti, pred san, za noć, samo za jedno uho. Mora se reći da u ambijentu koji je upamtio vertikale jedino po đermovima, zvonicima, lošem drvetu topola, kukuruznom klasu i ljudskom glasu, dakle, o terenu srpskog severa, da se upravo na taj način identifikovalo podneblje, ta osmoza, taj vazduh koji ide iza svega. 1982. godine, ja sam kao producent snimao za Golubovića film Progon sa Žarkom Lauševićem i snimanje u Banatu. To je progon iz Drugog svetskog rata, kada prognanik, kada Laušević i Dragana Varagić zajedno s njim nemaju nikuda pobegnu. Ogoljeno, nema hlorofila. Ono vreme između, nije se ni zima, ni zima, ni proleće, i oni pred najezdom horde nacističke koje ih juri, oni se ukopaju u zemlju. Zemlja je sveta. Zemlja sve pokriva. Ali to ne u smislu smrti kao Mors Nivellatrix, nego kao velika zaštita, kao ta anteijska mogućnost ipak opstanka. E tu crtu opstojnosti i sudbine koja nije data, nego izabrana, Mrkajić je u nekim pesmama ostvario na najvišoj razini koja se danas može pominjati uopšte. Na oko škrte rečitosti,
treba da ga čujete kako objašnjava svoju poeziju i kako je tu gorljivo drugčiji odjedno, mada dopušta druga mišljenja, koliko sam ja mogao da ga shvatim, znajući dobro da je pesma utoliko značajnija ukoliko izaziva različite komentare, on je u stvari odao sebe kao što odaje krik u bezdanim našim kontinentalnim noćima koje traju i u tom ambijentu u kome on ipak zauvek Slovenin od početka do kraja s istočne strane. I sad najzad povodom pesme Pravoslavlje, koja je sigurno jedna od najznačajnijih u knjizi, ako se sećate, još je uvek prisutna, ali ne toliko aktuelna, bila grupa Galija i oni su pevali pesmu Pravoslavlje. Ona je posle bila uzrok sukoba između tekstopisca, inače značajnog putopisca i pesnika Kanjevca, Radomana Kanjevca i ansambla. Zašto? Jer u prvoj njegovoj varijanti stiha nije pisalo Pravoslavlje, nego je on imao stih Pravoslavlje dolazi sa juga. On je daleko veći značaj davao Pravoslavlju nego da je ono samo pošlo od juga ka severu. Ono Pravoslavlje je kod njega bilo daleko veća opštost kod Radomana nego što se to zapravo pokazalo i zato su se oni razišli. Mi se sa Mrkajićem nećemo razići i nadam se, ako ne u ovom prostoru, u jednom drugom, sačekat ćemo ovako srdačno i sa dobrodošlicom i sa razlozima koji stoje. I ako nas nekih ne bude, bit će Škorić koji će to isto potvrditi da je pred nama autentičan pesnik, a iz Banata, s istočne strane, Milovan Mrkajić. Tako je. Ajde, čitaj nešto. Čitaj jednu pesmu, čitaj. Ne znam šta bi odabrao. Mogu nastaviti. Čitaj ono, ti nemaš onu raniju knjigu ovde. Mogu da probam. Onu koju ja volim. Mogu da probam koju... Kad se ustane. Aha! Da, kad se ustane. Koju? 1900. Aha, ovu moram, da. Mislio sam zato što, eto, 24.3.1999. Trovala si kiše i zarobila sunce, silo milosrdna. Svojatala nebo nad svetom zemljom. Pamtit će te dani i progoniti noći. Tesan je zaborav za pale anđele. Pogrešnim si hodom gazila s vodom. A sad bi pokušao premijerno jednu novu nastalu pesmu da izrecitujem, što bi se ono reklo. Zove se Pečalba. Pečalba, kreće. Sad mi je stao mozak. Ovo mi se nije dešavalo. Pesma je novo nastala, pa ću onda morati da opet neku novo nastalu koja se zove More neba, a ide ovako, kaže More neba. Video sam more neba, kako miluju ptice, lice, dubine i reči koje ne znam da dotaknem. Temenom vode, barke što brode, putem kojim se večer postaje. Eto. Probao sam na neki način da uglazim. Tako da, hvala vam još jednom što ste došli. To bi bilo to. Mogu ja repliku? Najčešća pitanja anketara, ne znam da li se primijeti sklanjeno izbore, nego inače su... Kažite nešto o zavičaju i šta ste do sad radili. I tu je zaista anegdotična, ali sjajna
te pominjali smo za ovim istim stolom, Viktor i ja ćemo se setiti povodom Miroslava Antića, kako je novinarka pitala sedmoro ljudi o zavičaju, ovaj kaže da je iz Prčilovice, ovaj da je iz Tobe, ovaj, već kako iz Pećinaca i tako da. A onda je, valjda, pet ili šesti bio čovek koji je kazao i on iz Beograda. Ona je bila zbunjena i rekla je vrlo iskreno, a, pa vi onda nemate zavičaj. Jer zavičaj podrazumeva naše ruralne elemente, vikend, odlaske, poldutke, sve ovo što ide u taj rok službe što već biva. To je što se tiče zavičaja. E sad, šta si radio, šta ste do sad radili? To je moja privatna anketa koju sam ja imao, nisam još stigao tako da pitam, ali sam pokušao da nađem odgovor za Mrkajića i bez toga, šta je radio prvih knjiga. Jer moji prijatelji su odgovarali različno, jedan je rekao da se bavio zavođenjem, drugi je rekao da je gluvario, treći je rekao da je plovio, taj je uglavnom lagao, kao Miroslav Antić, on se prijavio u mornaricu, on nije nikad video more. I kako su tada ti regrutski pijani vozovi kretali prema Splitu i on je spavao gore u tamo gde prtljak se stavlja u vagonima već i na jednom viču more, more, jel? I on pogleda dola, on je bio sa one strane gde je bila crvena zemlja, krš, nije bilo more na onu stranu i to je za njega za uvek ostalo more. Dakle, sklonimo te. Ipak mislim da je on intimno, duboko u sebi promišljao, smem da budem sasvim sujetan, sam inače sa mnogo ironije, ali ovoga puta ne. 20 godina ja sam pisao o tome na osnovu nekih dosta pristojno učenih knjiga, kako je pamćenje naše daleko ranije od treće godine. Na moje zaprepašenje, Dragan Radenović, naš vajar koji je ovde izlagao i govorio, otkrio je sada kod nekih egiptologa da je tačno da su faraonsku čeljad držali do te tri godine potpuno zatvoreni. Oni su već postojali, oni su mislili, oni su disali. Tako da je ta teza ispravna. Mi dišemo epitelom, dišemo čitavim bićem, nepostojećom kosom, ahilovim petama i tako redom. Ovo spominjem zbog toga što vas ponovo upozoravam. U pitanju je promišljena poezija, škrto-eliptična, ali sa odbeglim naivnim aforističkim zapetama u večnosti, nerado banalizovana, nije opisna, ali kad jeste dopisna. Eto, to je moj tihi dodatak. Pa moram i ja sad replik na replik, jer sam se setio Pečalka. Pečalka. Sam glavario, ne zavodio. Plesaću vetar bezimeni sam, drumom kojim ždralovi odlaze i bit ću ravnica samo jedan dan i prugom ću igrati zmiju da poljubim zemlju ostavljenu. Svojevremeno sam slušao priču o, kao i svi mi koji dolazimo iz Vojvoda Stepe, o ljudima koji su naselili to mesto i koji su prošli Golgotu, a sad za kad su bili dani Vojvoda Stepe, došli su momci koji su prešli taj put, kao onako kako su naši preci isto, i rekli su da ima samo jedan spomenik, jedan krajputaš i da je to sve. Za toliko ljudi koje je ostavilo tamo svoje živote, da bi mi danas ovde, bar neki od nas, bili. E, ja sam rešio da im se odužim na sebi svojstven način. Pesma se zove Golgota i ne bi više imao replika. Golgota. Hranili su zimu kostima, modru vrlet čojom pokrivali, dok je stud okretala glavu, gledajući kako mirno
umiru u očima atova. Hvala. Nakon ovih nadahnutih stihova i ovog bogatog govora doktora Ređepa, ja mislim da smo pronašli pravu meru. A ako slučajno nismo, pozivam vas da ostanete na koktelu upravo ovde u jednom neformalnom razgovoru, da li na ovu ili neke druge teme. I jednu veliku zahvalnost dugujem našoj muzičkoj pratnji, profesorki Damjani Ćuk i gospodinu Billyu Kingu. Hvala vam još jednom što ste prisustvovali i nadamo se da smo uspeli da vam ovo veče učinimo još lepše nego što jeste.